Nastavljamo naš jutarnji program. John Bosnić ovoga jutra sa nama. Dobro jutro. Dobro jutro. Džone, ti si veći Srbin od svih aktuelnih Srba i nikako da dobiješ srpsko državljanstvo. Ja ne mogu da to kažem, ti možeš. Čekaj, nikako da dobiješ srpsko državljanstvo. Pa čekaj. Evo recimo, ti si rođen u Kanadi, u srpskoj porodici, ceo ovaj rat i posle rata u najuglednijim svjetskim listovima, sve do Japana, ti se borio za srpsku stvar. Izgubljene bitke srpske si dobio. Međutim, gde je stalo to da dobiješ srpsko državljanstvo? Ovde mogu da dobiju bilo kakvi glumci u prolazu ili manekenke, a ti ne možeš. Valjda se je dokazao... Ja ne bih rekao da ne mogu, ali koliko to traje, to je pitanje. Ja sam krenuo procedura i ne znam da li je to isto u druga država ili u Kanadi, ako imaš tvoj sertifikat rođenja, to je validan ceo život. Ovde treba ne stariji od 6 meseci. To znači treba da pošalješ zahtev u Kanadi, da daje punomoć neko ovde, da daje punomoć neko tamo. Na 6 meseci se preispitujemo da li smo Srbi ili nismo. Ne znam gde smo. Koliko traje tvoja borba? 6 meseci da proveri. Ne, ja sam krenuo pre godinu dana i sve uslove su punjeni od marta, 15. od marta, i sada 6 meseci od tog datum nema nikakav odgovor. Sad je isteklo sve, mora isteklo. Samo čekam. Šta je sporno? Ne znam. Nema ništa sporno. Imaš sve dokumente i može... Tako je, gledaj, moj dedi je bio komandant Kraljevska garda. Moj otac je bio u Jugoslovenska vojska u otačbini, dobio Miloš Obilić zlatno odlikovan. Ja sam registrirovan kad sam kršten u Kanadi u pravoslavna crkva. Ja imam 2 sina ko su tu, živi kod mene, su Srbi, imaju pasoš. Moja bivša žena Srpkinja, otac, na sve strane. Čekaj, ti se ovde venčao kao Kanadjanin. Da. Ali tvoji sinovi su Srbi. Da, jeste. Imaju srpski pasoš, srpske državljanstvo, 2 sina, bivša žena, otac, majka je Lužička Srpkinja. Ne mogu da bude okružen više Srba. Kakvo državljanstvo ima tvoj otac? Srpski državljanstvo. Došao je, umro je ovde pre 5 godina. Tvoj otac je umro kao zvanični Srbin ovde. Da, naravno. I kako, jedini sumnjivo lice si ti... Jeste, veoma sumnjivi. Donjali, svi se bore da ne budu Srbi, a vi se borite da postane Srbin na papiru. Ja sam rekao, za svake 300.000 ko izlazi, treba jedan da se vrati. Bar jedno. Čekaj, ovako. Svi bi hteli da budu i Kanađani, i Amerikanci, i Nemci, i Francuzi. Žene se udaju za pare, za papire. Niko neće da bude Srbi. Evo, ti si došao i nastoje problem. U suštine, ja bi mislio... Zbunio je sistem. Ja bi mislio da većina deo Srbi voli da budu Srbi i su ponosni da su Srbi. Ja i dalje mislim da je bolje život ovde nego u Kanadi, iako imamo materijalne probleme ovde. Čekaj, ja mislim da bi trebalo da te pregledaju posle ove izjave. Čekaj, šta je ovo rekao? Govori nešto što se ne čuje svaki dan. Ja se spreman za pregled. Čekaj, ako neki u belom antivu prolazi pored naše zgrade. Neka svrati. Neka svrati da te pregleda. Zovi. Evo, neka dođe, ako je u prolazu hitna pomoć levo desno, da te pregledaju za izjavu da je bolji život u Srbiji nego u Kanadi. Ipak ima smisla ova industrijska konoplja. Negde možda, negde je povezano sa ovim razmišljenjem. Ja mislim, ovo je počeo pre toga. Pre toga. Gledaj, ja mislim da sistem nije efikasan. Ja sam zvao pre mesecima, kaže da ima 8.000 ljudi na red. Pa kad imaš 8.000 ljudi... 8.000 ljudi čeka da budu Srbi. Ko traži srpski državljanstvo. Ako ima 8.000 ljudi ko traži srpski državljanstvo, bi bilo dobro da to poveće i da pobrže, da oni može da krene da plati porez. Ako si Srbin, treba da platiš porez. Ovde tu živiš, tu zaradiš. Koliko ti živiš u Beogradu? Ja sam došao ovde 2008. iz Washington. I ja sam, na tom vremenu ja sam izašao svaka 3 meseca, kako je dozvoljen, kao turistič. Čekaj, ti moraš da izađeš svaka 3 meseca? Normalno, treba da izađe. Normalno. Ali kad kreneš procedura za državljanstvo, oni kaže, nemoj da mrdneš, samo sedi ovde. Čekaj, ti sad ne smiješ da ideš i u Kanadu? Normalno, kaže, uskoro imat ćeš, evo sve papirologe, dobro, samo čekaj. Čekaj, ti mi su rekli,
Sedi tu u Beogradu. Sedi tu, čekaj. Čekaj, ne možeš i u Ameriku. Lepo mi je, ali imam stvari da uradim. Imam sada biznis u Rumunija, biznis u Hrvatskoj, biznis u Republika Srpska, biznis u Crna Gora, biznis u Kanadu, biznis u Japan, čekaj, i biznis u Kine. I oni kaže samo sedi, čekaj. Čekaj, sedi i čekaj. Tako ste rekli. Sedi, čekaj. I to tako me se... Šta se čeka? Kao primjer, kad vozim kola i oni ima taj nadzor na ulicu da traži moj vozački dozvol, prezentujem, i traži kanadski pasoš. Kaže, pa vi imate. Policija kaže, ja sam dao sve papire kod vas. Čekam, ajde zovi stanice. Čekaj, oni su vama oduzeli, vi nemate... Ne, nisu oduzeli, ali su rekli... Vi ste predali, vi nemate. Predali su sve dokumentacije, vi imate, daj nešto uraditi. Čekaj, ti ćeš zadržati kanadski pasoš. Da, naravno. Da, to nije poništen. Kanadski pas, Kanadžani može da ima dva državljanstva. Ili tri, ili četiri. I Srbi isto. To znači, nema problema, ali je, gledaj, ako ima tako veliki broj, 8000 ljudi ko traži da bude Srbi... Šta to onda govori? Zašto treba... Govori da je odlično ovdje, ali ponat je da ako nemate dovoljno ljudi ko to radi, angažuje više ljudi. Ja bih rekao, bi bilo odlično ako bi se vratio u Srbiju četvrtina miliona ljudi. Vama kažu, gužve su, stoje na stolovima puno dokumenta. Mnogo prijatelja koji su u sličnoj situaciji kao ti, jesu oni dobili srpski pasoš? Jeste, dobili su, ali nije bio takav red pre. Kako oni me kažu. Čekaj, oni kažu da je sad gužva. Sad ima gužva. Sve je razlog tome. Možda sam pravio primjer, oni ko vas vidi, vaše televizijski programe, ako bosniš se vrati i ja ću. Sada smo 8 milijuna. Reklama. Zašto ne, zašto ne. Ja sam mislio da je veća gužva da se ispišu iz Srba, nego da se... među Srbi. Ne, ne. Evo, promenilo se, očigledno. Gledaj, ja bih rekao da normalan, logičan čovek ko vidi koliko je dobar život ovde i koliko je potencijal ovde, bi došao ovde da živi. Gledaj, ja sam živio u Kanadi 48 godine, ja sam tamo bio baziran, 20 godine u tome ja sam bio između Japana i Kanade, ali sada, kad razmišljam da hodem do neki sastanak 3 km u minus 45 stepeni, me ne sviđa. Ne sviđa, bolje ovde. A ljudi su otvoreni i ja mislim da nema nikakav razlog da ne... Čim se bave tvoji sinovi? Pa, stariji sin je sada završio gimnaziju, on je košarkaš. On ima 2 metra i 2 cm, to znači ja sam mali košarkaš sada. Da? On je tu, on trenira tu, zato što treniranje za košarke je mnogo bolje ovde nego u Amerika. Svi to zna. I moj mlađi sin se sada završi svoj gimnaziju i u 2 godine on će da odluči šta on će da radi. Ali perfektno govore srpski, i engleski, i francuski. Ja sada ih guram malo na kineski da naučim. Kineski? Zašto da ne? Jer znaš ti kineski? Ja ne znam. Ja znam malo japanski, ali deca su veoma zainteresovani u Kini, a može stariji sin će da ode u Kini i treba da nauči kineski. A sada, za Srbiju, veze za Kine je najotvorena i najpozitivan veze što i mi imamo. Kontakt za ljudi ko hoće da investiraju, da radi i da pravi veliki ovaj sviljen, novi sviljen put prema Srbije. Evo ovdje je bio jedan mladić koji je završio kineski, vratio se ovdje, učestvovao u tim projektima. Sve je više mladih ljudi koji rade u takvim zajedničkim kompanijama, tako da verovatno i tvoj sin će to raditi. A i ti radiš na... Ja čekam da idem u Kine. Čekaj da papire. Oni me poziva da radi u partnerstvo za ovaj sviljen put, ali samo jedan uslov. Da ti imaš srpski državljanstvo zato što nećemo praviti saradnju za NATO država. Ja sam rekao, ok, super. Čekaj, ti si bio sumnjao lice zato što imaš kanadski pasoš. Da.
A radite za Srbiju? Ajde, menjat ćemo. Da se čenđira, može. Čekaj, evo ovde, ovde može da se javi neko da menja srpski pasoš za Kanadu. Javljale su se one, Mariću, sećate se, su se javljale silne žene koje su rekle da ih John oženi i da će samim tim automatski dobiti srpsko državljanstvo on, a on je kanadsko. Da, da. Čekaj, mora da se ti ponovo oženiš. Da, da, ali ja planiram, naravno planiram da se ponovo oženim, ali neću da se oženim za pasoš. Znači, ja se oženim za ljubav. Ali srpkim. Ti se ženio sa sestrom Mile Jovović, čuvene srpske glumice u Hollywoodu, i kako da ti ona nije dala srpsko državljanstvo? Ne, nije odbijala. Mi smo bili u Japanu. Normalno da ja sam bio u Japan, imao sam stalni viza tamo i tamo sam bio savjetnik predsjednik vlade, ništa nije nas fali. Ali kad se smo vratili ali ovdje... Ali tebi sad treba srpsko državljanstvo zbog poslova s Kinezima. Da bi mogli Srbiju da promoviš. NATO agent. Ne, da. Oni dobro zna da nisam to. Dobro zna. Samo to čekaj, su tehničke... Čekaj, ti si mnogo stradao zbog Srba. Da si htio da izdaš Srbe, Mi hrišćani prati čovjek koji se mnogo stradao. To je normalna stvar. Između hrišćanstva, oni ko veruju u hrišćanstvo, stradanje je normalna stvar. Nije tako problem. Džone, ti si ovdje dugo. I kad počneš da govoriš na srpskoj strani, puna su ti usta srpstva, neki sumnjaju da si neki strani agent. Ja mislim sada. Posle ovih 10 godina ovde, ja mislim da skoro niko to ne kaže. Ne sumnjaj više. Na početku oni su... Osim što te pitaju šta ćeš ovde. Ba jeste, pitali mi... Gde ti je pamet? I na vreme bombardovanja. Ja sam došao ovde kao dobrovoljac. Ja sam vodio engleski sekcije Tanjug i bio sam i savjetnik tamo kod RTS na Belgrade Evening Report na engleskom jeziku preko satelita. I na početku oni su pitali, pa kako možemo ovaj iz NATO da dajemo da on vodi ovaj... Ba, vodio sam i... Čekaj, oni su mislili da ste ubačeni neki. Da, naravno, ima dosta... Gledaj, ovdje u Srbiji ima dosta paranoja, pesimizam, negativizam i kako se kaže, defeatizam. Da oni misli da ništa ne može da ide kako treba. A ja verujem da može. E to znači ja stalno... Samo pratim pravi put, zakonom i da rešim šta može. Rođen si u Kanadi, u srpskoj porodici. Šta ti se tokom ovih nesretnih godina, 90-ih, za vreme NATO bombardovanja, šta ti se najviše svidelo u Srbiji? Ovde? Da. Ja bih rekao da sam, ja sam ovde našao ljudi koji ima svoje mišljenje. I ko kaže, možda se plaši da pliče ovako na televiziju otvoreno. Ali između mala grupa ljudi otvoreno pričao svašta. Moj mlađi sin je bio ova godina u Kanadi na školovanje za drugi razred gimnaziju. I on je se vratio ovde, odlučio da ostane ovde. On bi mogao da i dalje tamo bude. Ja sam ga pitao zašto. On kaže, quote unquote, Canada sucks. Ja sam rekao, pa zašto? Zato što ljudi su malo zatvoreni. Neće pričati tačno šta misli. A ovdje ako nešto kažeš, nešto ćeš vrati svoje mišljenje, direktno. To znači ti si u bliže, više otvorene kontakt za drugi osobe na svom životu. Šta više u Srbiji voliš? Posao ili zabavu? Ljudi govore da si glavni junak svake večeri po beogradskim splavovima. Ne svake večeri. Kao u Japan, kao u Kanadi, vikendom. Vikendom ti divljaš po beogradskim splavovima. Ja izađem za prijatelje. Kao, ja bih rekao, dosta normalne ljudi izađe ovde. Nije po greške da Lonely Planet je rekao da Beograd je party capital of the world. Ili jest? Glavna grad za žurke na planetu. To znači, oni ko tu živi ne može da pravi bojkot i kaže ja ovdje sam, a ja neću da izađem zato što neću da pripadu na ono. Ali smatra se da je Beograd prestonica Greka. Više žurke imaš običan restoran ovdje nego u diskoteku. Negde preko. Običan restoran, kad ljudi sedi i priča i malo peva, više je živa ovde nego tamo u
Studio 54. Dobro, a kako je u Kanadi? Je se ljudi zabavljaju? Naravno, u moj rođeni kraj, u Montrealu, jeste. U Toronto ne, samo za pare. Druga vrsta zemlje, druga vrsta ljudi. Englezi u Kanadi su orijentisani prema Amerika, prema novac. I Francuzi, Quebecois, oni su više evropski. A naravno, evropski ljudi malo više zna o život. A ne priča samo o pare, dan i noć, koliko ja ovo, koji je moj deo. Ali, nažalost, to dolazi ovde, u Srbiji, sada. Koji je moj deo, koji je moj procenat? Gde sam ja u toj priči? Gde sam ja? Gde je moj deo? Ali ima neke priče koje su tako dobro da ne trebam meni da se nađe. Ali naši ljudi su masom kretali upravo u Kanadu za boljim životom, za boljim platama. Vraćali su se i najčešće što kažu prvo, hladni su ljudi, ne imaju taj odnos, ne imaju te posete kućne kao što mi imamo, nema kao komšija, komšija dođe na kafu. Sve što se desi... Da žive u komšiluku. To je nezamislivo i u Americi. Da. Da mora da žive u svojoj kući. Da, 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 potpuno. Nema ni komšiluku. Rođen se kod kuće otac i majke, a posle toga dobije neki posao na drugi kraj planetu, kao na drugi kraj kontinent. A se viđe se 10 dana po godine i posle toga sinovi ide jedan ovde i jedan ovde i ne vidi njima. Nema familije uopšte. A stari umre sami ili familije bace u dom. Kakav familija je to? A tvoj otac je želao da se vrati u Srbiji i da umre? Jeste, jeste. Živio je kod mene. I čovjek bio Srbin. Dakle, Džone, mi sada čekamo zvanične papire, da pečat crno na belo uverenje. Da se pečatira da si dobar Srbin. Ja bih volio da tamo idem da radim kod MUP. Da radim, da pomognem, proverati drugi papir. Redovi su dugočki i potrebno je neko. Evo, čuli su oni koji su... Koji hoće budu Srbi. I da radim. Oni koji su trebali da čuju, sigurni smo da su čuli, a mi se onda, Džone, sledeći put vidimo ovde... Imaćeš uverenje da si Srbi. Može. Pasoš Srbi. Bi bilo to. Može. Hvala, Džone. Vidjet ćemo koliko smo uticajni. Da, hajde, proverimo. Hvala najlepše. Nastavljamo dalje.